Dobroveče. Zamislite jedan scenariju da se fotografija vaše supruge, sestre, drugarice, devojke nađe na aplikaciji i da ispod piše njen broj telefona, njena adresa, a ispod te fotografije ljudi ostavljaju komentare kolika joj je cena i ne mogu baš sve da izgovorim jer nije uopšte za televiziju. E sad, kad se pojavila ta vest da postoji jedna aplikacija na kojoj muškarci razmenjuju baš takve fotografije bez znanja tih devojaka, bez njihovog odobrenja, javnost se naravno uznemirila, a mi se bavimo ovom temom sa jednom dozom straha da aplikaciju kao takvu ne reklamiramo, ali s druge strane i kao jedan apel tim ljudima da to što oni rade je krivično delo za koje sledi zatvorska kazna, za koje je propisana zatvorska kazna. Moji gosti večeras su Staša Ivković, devojka koja je razotkrila čitavu ovu kriminalnu grupu. Dobroveče, Staša. Dobroveče. Dobrodošla u emisiju Sijanje. Aleksandra Divojević, advokat, dobroveče i vama. Dobroveče. I Ljiljana Stanišić, moja koleginica s Kurira. Dobroveče, Ljiljo. Hvala ti, naravno. S tobom na ti. Ajde za početak da čujemo, Staša, priču kako si uopšte došla na tu aplikaciju. Šta te je navelo da uđeš i istražiš o čemu se tu radi? Dakle, pre skoro godine dana, neću da preciziram, jedan dečko mi se javio na Instagramu, koga ja lično ne poznajem. Poslao mi je screenshot iz te grupe gde je neko poslao screenshot mog Instagram profila koji je tada bio otključen, gde se neko raspituje u toj grupi za moje gole slike, za moje snimke, da li nešto postoji, za moju cenu, kako da dođu do mene ili bilo šta slično. Upozorio me čisto da znam ukoliko mi budu stizale neke nepristojne ponude ili neke eksplicite fotografije od momaka, da znam zbog čega je to i da se ne uplašim, čisto da me to, kao što sam rekla, upozori. I ja to preporučujem da zaključam profil i na neko kratko vreme ili kako god moja odluka bude bila. Ja sam mu se zahvalila. Ja sam to i tada objavila na svom Twitter nalogu. Međutim, eto, nije došlo do javnosti. I po komentarima sam shvatila da mnoge žene, devojke, muškarci nisu ni znali da postoji takva grupa. Tako da posle, evo sad, pre par dana, me poznanica učlanila u tu grupu zato što je počelo opet da se priča na nekim profilima na Instagramu koji imaju veći uticaj, počelo da se priča o tim grupama. Tako da sam se učlanila u tu grupu i videla šta se sad tamo sve zapravo šalje. Da. Pričat ćeš nam posle šta se šalje. Samo da objasnim gledaocima, pošto ima i starijih, da znaju, screenshot je zapravo fotografija prepiske. Gospodine Radivojeviću, evo, čuli ste i čitali ste u medijima prethodnih dana, da, nakon što se pojavila ova vest. Kakva je zakonska procedura? Šta piše u krivičnom zakonu? Je li ovo krivično delo? Krivični zakonik predviđa u dve ili čak i više glava zaštitu privatnosti, odnosno štiti privatnost i polne slobode ljudi i građana. Predviđena su, dakle, određena krivična dela koja se tiču proganjanja, nedozvoljenog snimanja, nedozvoljenog objavljivanja. Sva ta krivična dela decidirano su predviđena u krivičnom zakoniku. Predviđene su određene kazne. Ja ih ne bih sada sve iznosio pojedinačno, ali javno tužilaštvo će, ukoliko dođe, naravno, do određene prijave, ukoliko dođe do utvrđivanja počinilaca, a mora doći jer se radi o tom visokom tehnološkom kriminalu koji, po meni, je relativno lako razotkriti i pronaći ko stoji iza tih sakrivenih adresa. Dakle, u tom slučaju će javno tužilaštvo precizirati tačno o kom krivičnom delu se radi. Ta krivična dela, zaprećene kazne za ta krivična dela su u vrlo širokom rasponu i ono uglavnom zavise od posledica kakve su nastupile povodom izvršenja tog krivičnog dela. Problem može biti zato što za veliki broj tih krivičnih dela je neophodna
privatna prijava, odnosno privatna krivična tužba ili odobrenje od strane oštećenih. Dakle, bez saradnje sa oštećenima, bez podnošenja prijave od strane oštećenih ne može se ni voditi takav, uglavnom se ne može voditi takav postupak. Naravno, ako su teže posljedice, ako je došlo do nasilja, ako je došlo do povređivanja, ako je došlo, ne daj Bože, do smrti nekog lica, a uzrok je ovakva neka stvar koja je do toga dovela. Dakle, naravno, vodi se po službenoj dužnosti bez obzira na to da li se oštećeni sa tim saglašava ili ne. Dobro, da ohrabrimo onda te devojke da prijave ukoliko već sigurno i ti znaš drugarice koje su takođe videla svoje fotografije. Ali evo da uključimo i Lilju u razgovor. Liljo, ovo nije usamljen slučaj. To nije, naravno. Ima takvih slučajeva koliko god želite i posebno me plaši to što u tim grupama postoje i ljudi koji su iz javnog života i koji su i na visokim funkcijama i to treba raskrinkati, razotkriti i stati im na rep. Dakle, ovo je ozbiljna tema. To je tema koja se provlači već u tim novinarskim krugovima izvesno vreme, ali evo Staša je devojka koja je uspela javno da izađe i da istupi sa svojim imenom i prezimenom i stane iza te priče. Javne ličnosti, s druge strane... Kriju, da. Da, postoje javne ličnosti koje su žrtve ucenjivane takvih, od strane. Takvih ljudi i njihove fotografije, snimci su završavale u takvim grupama, pa i na porno sajtovima i na sajtovima na kojima oni nisu ni znali. Evo, na primjer, jedan od primjera je i jedna od pevačica sa estrade, ajde uzet ću Radu Manojlović, žena koja ni kriva ni dužna, završavala je na nekim sajtovima bez njenog znanja, bez njene volje, želje. I kako ona da objasni pratiocima, fanovima, prijateljima, pa i porodici, da ona nema veze sa tim? Ko će njoj da poveruje? Ko će kada završi na naslovnoj strani u smislu evo, Rada Manojlović na porno sajtu? Treba pročitati taj tekst, treba se uputiti, pa zamislite taj strah, zamislite tu sramotu, zamislite tu gorčinu u njoj da ni kriva ni dužna završi na jednom takvom sajtu. A mogu zamisliti kako je tek devojkama, devojčicama koje završe u tim grupama gde su uglavnom seksualni manijaci, gde su predatori, ne znam kako da ih nazovem. Ja sam videla, malo pre mi je pokazala snimak, zgrozila sam se. Dakle, devojka u bazenu sa njih trojicu muškaraca i četvrti snima. Ono je katastrofa i to se šeruje, deli, to će da vide njeni roditelji, videće njeni prijatelji. To je katastrofa. Dokle smo mi došli? Te društvene mreže i sve ono što se dešava oko društvenih mreža će nas upropastiti. A i mi smo odgovorni zašto plasiramo, zašto se nalazimo na tim društvenim mrežama, bez obzira što neko će da iskoristi naše fotografije. Jednostavno, tranzicija, globalizacija i sve ono što ide uz to nas je i dovelo do ovog trenutka da... Ozbiljno zapitamo, oružije. Tako je. Oružje 21. veka. E sad, Staša, pomenula sam i tvoje drugarice koje takođe su njihove fotografije ni krive ni dužne isto tako završile na toj grupi. To su više, kako bih rekla, moje poznanice i evo devojke koje mi se javljaju da mi ispričaju svoje iskustva. I postoje devojke koje su bile voljne i imale snage da ispričaju tu svoju priču u javnost, ali su ostale naravno anonimne. I ja eto, ne stižem da pročitam sva iskustva, neka stvarno ne mogu ni do kraja da pročitam jer su stvarno mučna za čitanje. Neke ne mogu uopšte da stignem ni da vidim, ali eto, ja im stvarno obećavam da ništa neću deliti dalje. Niti ja to čitam sa svojim prijateljima, samo sa sobom. Ostaće anonimne što god da mi pošalju. I eto, te devojke, ja bih im se zahvalila što su istupile anonimno u javnost da ispričaju tu neku svoju priču. Devojke čiste su slike razvlačile po tim grupama i devojke koje su eto prošle kroz pakao. I to javljaju mi se i žene koje imaju sada porodice, koje i posle ne znam nekoliko godina zbog takve vrste nasilja imaju i dalje etiketu žene lakog morala koje su se lečile, koje završavaju i kod psihijatre, koje se leče i koje završavaju i na antidepresivima, tako da ja
ja verujem da postoji način da... A je li te zvao neko iz tužilaštva, je li su te kontaktirali s obzirom na to da je ministar policije najavio da su čitav slučaj krenuli da ispituju? Tebe niko nije zvao po službenoj dužnosti? Pa, trenutno ja još uvek razmišljam oko što se tiče prijave, tako da prijavit ću zato što se sada već plašim za svoju bezbednost i plašim se zbog tih svih pretnji koje mi stižu. A kakve ti pretnje stižu? Pa, citirat ću da će me sravniti sa zemljom, da mi je ovo najveća greška u životu, da čak se provlače neke slike koje sam ja objavljivala sa svojim prijateljima na Instagram koji nemaju apsolutno nikakve veze s ovim. Ovo je samo moja odluka. Ja sam sama izašla. Nijednog svog prijatelja nisam povukla sa sobom da snosi posledice zbog mene. Tako da, eto, ja bih voljela da zaštitim i svoje prijatelje koji ni krivi ni dužni ispaštaju. Mislim, ne preti se njima lično na njihovim profilima, ali eto, preko mene... Da, iznose se njihove privatne fotografije. Sad vi kad ovo čujete, kakav savjet biste dali? Nije bezazlena situacija. Zvuči tema tabloidno, jel da, ali... Zvuči kao neko upozorenje, posebno mladim ljudima, da vode računa kada pristupaju mrežama, kada se na internetu javljaju na razno razne oglase, kada razmenjuju svoje slike i tako dalje, da vode računa da to vrlo lako može postati javno, da ono što se stavi na internet vrlo teško može da se skine ili gotovo nikako i da vode računa kada takve stvari rade sami. Druga stvar je ono kada neko to iskoristi dobru volju ljudi koje oni imaju poverenja. Treća stvar je mladost onih koji pristupaju internetu pa ne razumeju šta sve može iz svega toga da proizađe. Ukoliko postoji pretnja i ukoliko zaista se neko ne osjeća sigurnim u situaciji kako je to opisano, to je očigledno klasično krivično delo ugrožavanja sigurnosti i po tom krivičnom delu mora postupati i policija i javno tužilaštvo. Naravno, odmah, nevezano da li je ono izvršeno preko interneta na osnovu tehnološkog kriminala ili je neko pretnju dao na ulici ili telefonom ili na bilo koji drugi način. Dakle, niko se ne može osjećati nesigurno u državi u kojoj živimo i u kojoj funkcionišemo. A da vas pitam jednu stvar. Ukoliko partnerki traži neku fotografiju, to su isto bili primeri gde su ovde bivši partneri iskorišćavali te fotografije i kačili ih nakon toga na mreže. Sad, bez obzira što je njena bila dobra volja da se fotografiše i da pošalje svom partneru, nažalost, nije razmišljala dugoročno. Decidirano, dakle, je zabranjeno, nedozvoljeno je raspolagati tuđim snimcima bez saglasnosti onoga ko je fotografisan, sniman ili na drugi način zabeleženo na bilo kom. Kako, recimo, ona može da da saglasnost? Kako je to moguće, recimo, ako partneru pošalje? Naprimjer, evo, imamo slučaj jedne pevačice koja je svom partneru samo inicijativno slala privatne snimke, fotografije i sve što ide uz to u ljubavnom tom zanosu i ti snimci i fotografije su završili na društvenim mrežama. Šta je on trebao da uzme saglasnost pismenu od nje i da kaže, ajde, potpiši mi da si ti meni ovo ustupila na korišćenje? Pa ne tako jednostavno i ne tako prosto, ali otprilike to jeste taj put. Znači, niko ne može... Kad je ona samo inicijativno poslala? Ona je poslala njemu. Znači, ako vi napišete pismo u nekoj staroj tehnologiji ili nekome, to pismo ne treba da se objavi. Ne sme da se pokaže trećim licima, to nije javno dobro. Vi znači ne možete te posebno ne eksplicitne fotografije ili eksplicitne filmove u kojima su dva odrasla lika, ne govorim ako se radi o maloletnicima. Ovdje ima i maloletnika. Ako se radi o maloletnicima, to je automatski krivično delo. Čak i posjedovanje takvih snimaka je krivično delo. Znači, maloletnici su potpuno zaštićeni. Po našem zakonu sva maloletna deca, znači svi oni koji su mlađi od 18 godina, su deca i predstavljaju posebnu zaštitu i zakona i svih službi koji se time bave. Ali ako dvoje odraslih ljudi, dakle, u svojim emocijama, načinu kako funkcionišu i tako dalje, jedni drugima
šalju određene usaglasnost, određene sadržaje iz razloga koji su njima poznati i tako dalje, to je sasvim dozvoljeno. Znači, ne možete zabraniti način kako će neko ophoditi se, kako će dvoje odraslih ljudi između sebe funkcionisati. Međutim, ukoliko neko iskoristi te fotografije na način da ih publikuje, da ih stavi, da ih objavi na mrežama, to je zabranjeno. Imate dva krivična dela koja se toga tiču. Opet kažem, ta krivična dela koja se tiču nedozvoljenog objavljivanja snimaka i fotografija se gone po privatnoj tužbi. Upravo iz razloga da bi se znači onaj ko je oštećen u toj stvari sam eksplicitno rekao da ja nisam dao saglasnost da se to uradi, a trpim štetu zbog toga. Druga stvar na koju ima pravo oštećeni, pored tog krivičnog progona, da kažem, i traženja kazne, sankcije da bi tužilaštvo i sud kaznili onoga ko tako nešto radi, drugi vid je naknada štete. Jer ako to lice, ako ta mlada žena... Staša, slušaš sve pažljivo. Ako ta mlada žena, dakle, trpi određenu štetu, ne daj Bože, izgubi posao, znači, trpi moralnu štetu, to lice, ako se naravno dokaže njegova odgovornost, što opet kažem, nije tako teško u tom tehnološki razvijenom kriminalu, dokazati, dakle, on mora i tu štetu materijalnu da nadoknadi. Ta nematerijalna šteta, dakle, nadoknađuje se novčanim iznosom. Da onda samo jednostavnije objasnim, izvini ili moram te prekinem. To je, na primjer, i kada ja u svojoj emisiji hoću da pustim nečiji snimak sa Instagrama, ja pitam tu osobu i to obavezno SMS-om da li ja smijem da iskoristim, bez obzira što smo televizije, i da potpišem i tako dalje. Upravo tako. Ljiljo, Staša je pomenula pretnje. Sad ne znam koliko poznaješ Ljilju, ali ona je neko ko... Eto, ko je na društvenim mrežama, baš zbog svog posla, samo radeći svoj posao, dobijala strašne pretnje. Ljilja, sad bih voljela zbog svih tih devojaka koje se možda ne usuđuju da prijave... Ne, sve treba da se prijavi. Ja sam prijavila svaku pretnju u visokotehnološkom kriminalu i oni su po službenoj dužnosti, ako se tako kaže, ako nisam pravno pogrešila, pristupili ozbiljno tom slučaju i raskrinkali su sve te ljude koji su mi pretili, meni i mojoj porodici, i privedeni su pred lice pravde, osuđeni su, dobili su kazne. I ono što je interesantno, mahom su to maloletna lica koje, evo, jedan primjer ću samo da navedem, da je jedan dečko kome je otac, ugledni beogradski advokat, meni pretio i u obrazloženju pred sudom je rekao, pa ja sam sedeo sa svojom drugaricom, nismo imali šta da radimo i ajde da pretimo novinarki Ljiljani Stanišić. Eto, to je bilo obrazlaženje da su se oni zezali. A pretnje su bile jezive, jer ja ne znam ko stoji iza toga. Naravno, da. Ne znam ko se krije iza toga, da li je to ozbiljno ili neozbiljno, tipa da će da mi odrube glavu, da će da me siluju, da će da ovo... Mislim, to je katastrofa u 21. veku. A onda dođeš na sud i kad treba da odgovaraš za to što si napisao, kažeš da si se zezao. Pa to uopšte nije za zezanje, i tako da razumem sve te devojke i treba sve da prijave. I najbezazlenija stvar može da postane ozbiljna stvar i zato mislim da živimo u državi koja je odgovorna, koja štiti svoje građane. Ja i te kako vodim računa i kako se ophodim na društvenim mrežama i šta objavljujem, a mahom je to uglavnom vezano za posao, za emisiju Sceniranje koju vodim na Kurir televiziji i sve ono što ima veze sa mojim poslom, retko kad iz privatnog života nešto i, ajde da kažem, objavljujem, ali važno je da se vodi računa kako se predstavljate u javnosti. Sve devojke koje na neki način žele da pokažu svoju atraktivnost, svoje bujno poprsje, svoje atribute, moraju da budu svesne da mogu da završe, evo, u ovakvim grupama. Da, pre neki dan je bio 8. mart i ovo je bila tema o kojoj smo između ostalog govorili, ali s druge strane malo je i bizarno da mi moramo da vodimo računa na koji način ćemo hodati, da nekoga ne isprovociramo zato što je bio manijak i dobacivao nam na ulici. Tako da imamo te dvostruke standarde. Sad, momak koji je napravio grupu konkretno Nišlike, meni tu baš nije mnogo toga jasno. To je aplikacija u kojoj ima grupe koje su, ja dobro shvatam, po gradovima devojke izdvojene. Postoji za dosta gradova, eto, posebna grupa kao što je za Leskovac, za
eto, Niš, Kladovo, koliko sam ja videla, ostale grupe, eto, imaju naziv slične kao Eksu. To su mala, mislim, Kladovo. Da, pa... Svi se znaju. Svi se znaju. Dobro. Ali oni nema, koliko sam ja razumela, u toj grupi nema imena i prezimena. Dakle, on je mogao da stavi Pera Petrović. Da, da, da. Ne znam, kako se da zove? Bude zaštićen. Pa, kao što sam rekla, tu sakrijete svoj broj, niko ne može da ga vidi. Imate svoj username, stavite što god poželite, može da bude 100 stolica, drvo, plafon, što god. A ime može da bude jedna tačka, može da bude A, B, V, G, koje god slovo, neki emoji, neki, ne znam, uzvičnik, zarez, apsolutno što god. To je ono što Lilja kaže, mogu da se i kriju se visoki funkcioneri. Sad, momak koji je napravio tu aplikaciju konkretno, on je rekao, jedna od grupa na toj aplikaciji, on je rekao, ne razumem zašto sam ja u bilo kakvom prekršaju i šta je tu sporno. Pritom je tvrdio da ne postoje fotografije maloletnica, ti si rekla da postoje. Postoje, postoje. I kako komentarišeš ovu njegovu izjavu gde ja ništa tu nisam zgrešio? Pa... Jel te začudilo to? Pa jeste, zato što da sam ja na njegovom mestu, to nikako nije moguće, ja bih skroz drugačije reagovala. Ja mislim, ne znam kako može, priznala bih, ali ja ne znam kako može da ne vidi apsolutno ništa tu loše, zato što ne znam, ne razumem bilo koga ko misli da tu nema ničega loše, da je to šala, da je to zabava, zato što verujem da bi promenili mišljenje kada bi se neko njima blizak našao u toj grupi, a onda bi tu krenulo neko sukobljavanje, suprotstavljanje, da ako je u pitanju nečija sestra, nečije dete, nečija majka, otac, neću da generalizujem, tako da verujem da bi se tu i tekako mišljenje promenilo. Onda bi promenili stranu na kojoj su. Tako da ja ne znam kako bilo ko može mirno spava nakon toga, da. Dobro, ti nisi bila pravno potkovana, već si iz moralnih razloga odlučila da istupiš u javnost. Da, zato što kao devojka, kao žena, eto, tako osjećam neku potrebu. Meni je to izazvalo ogroman bes, nemoć, tugu, meni je stvarno žao, meni je muka, muka mi je koliko su to, da kažem, odvratne iskustva i koliko kroz kakav pakao te devojke prolaze. Tako da, to sad, ne samo što se tiče grupa, ne radi se više sad samo ni o grupama, radi se o tome da momci i devojke takođe svojim bivšim partnerima tako žele da napakoste, gde svako je drugačije, svako prima nešto što mu se dešava na neki drugačiji način. Neko će to reći, a nije ništa, idemo dalje. Neko će završiti kod psihijatra. Neko će pomisliti na ono najgore, što je jedna devojka i dala svoje iskustvo za novine. Čini mi se da je to pomislila na kraju i na ono najgore. Na samoubistvo. Da se ubije zbog sramote. Ja mislim da ovo nije ni malo naivna tema i mislim da i verujem najiskrenije da će se povodom ovoga nešto sigurno i tekako uraditi. Ste vi imali neki slučaj kad se radilo o visokotehnološkom kriminalu? Naravno, htio bih da kažem samo jednu stvar. Neće država ili neće moći država naravno da zaštiti svakoga ko pristupa neoprezno mrežama ili za svakoga ko naivno uđe u nekakvu priču, jer veliki broj je takvih slučajeva. Naravno da ukoliko neko bez odobrenja, bez ovlašćenja postavlja tuđe slike, to je jasno krivično delo i protiv takvog čoveka mora da se vodi postupak. Zašto lice koje je reklo da ne razume u čemu je problem, zaista ne razume u čemu je problem, jer to je verovatno administrator grupe koji je napravio grupu da bi nekakve svoje istomišljenike okupio, možda bez namere da se vrše krivična dela, možda bez namere da se na neki način nešto nekome stavlja na teret ili da se neko na bilo koji način proziva, da kažem, na internetu, na mrežama i tako dalje. A samo izvinite, ako mu nije bila namera... Samo da vam kažem, krivica je individualna. Znači,
ne one koje je napravio mrežu, nego je krivica onoga koje je iskoristio tu mrežu. Ili pravljanje mreže, ta pismenost koja je tehnološka, koja je digitalna, koja je u ovom novom svetu, znači gde se razmenjuju informacije u sekundi i svakog sekunda možete da na mobilnom telefonu pronađete bilo koji pojam koji ne znate, da se uključite na razno razne mreže i tako dalje. To je nešto zaista revolucionarno i novo i to je nešto što je dobro. Ali ljudi, posebno mladi, deca koja ne razumeju kakva težina može iza toga da proizađe, oni moraju da budu posebno oprezni i oni moraju da budu posebno zaštićeni. Vidim da postoje pozivi mladima da se, ukoliko ih neko poziva, da na mrežama daju svoje slike, da daju neke informacije i tako dalje, da to prijave na određene brojeve telefona. Ministarstvo unutrašnjih poslova radi na tome, tužilaštvo radi na tome i to je ono što je jako dobro. Ono što, dakle, je osnovno upozorenje, posebno mladima, vodite računa kako pristupate mrežama. Vodite računa sa kim šerujete, delite slike i informacije. Vodite računa šta radite, ko su vaši partneri na kraju krajeva i tako dalje. Ali ovakvih stvari je, dakle, da kažem, bilo u svakom periodu. Ako neko želi da vam nanese štetu, ako želi da, ne znam, vaš ugled na neki način u društvu ili se osveti, tako je. Ovo je sad samo novi način, zato što je sve mnogo dostupnije, zato što informacije lete bukvalno oko nas, cirkulišu i dostupnije. Ali isto su se ljudi plašili da kažu šta im se dešava, da prijave. Naravno, ono što je moj poziv svima, kogod se osjeća oštećenim, kogod smatra da mu je ugrožena sigurnost, posebno, odmah to mora da prijavi. Znači, to je posebno krivično delo, o tome uopšte nema raspravljanja. Ono o čemu ja govorim, to je samo jedno razumevanje društva, razumevanje novih pravila gde mladi ljudi moraju da shvate da su te njihove informacije jako dostupne, da to nije dozvoljeno, da ne može takve stvari da se rade bez saglasnosti i tako dalje. Upravo iz tog razloga dečko, mladić sa kojim ste vi imali problem i koji je iz dosade ili iz slobodnog vremena uradio nešto, a on je jednostavno neko ko ne razume, bez obzira što kažete da je imao u porodici nekoga ko je pravno mogao to da mu objasni, ali nije razumeo to. I on je shvatio, to je jedna igra, kao što je nekome radio tamo, aj sad ćemo to da podignemo na neki viši nivo, ne shvatajući da će zbog toga da odgovara. Upravo iz tog razloga, ovakve emisije, nekakva edukacija mladih su vrlo, vrlo korisni. Značajne, tako, slažem. Ostalo nam je još jako malo do kraja, da, Ljiljo? Ne kažu naši stari ljudi, nemoj pa se ne boj. Nije to za džabe i te sve izreke, ali treba voditi računa. Ovo su ozbiljne stvari i treba im ozbiljno pristupiti. I ono što je najvažnije, mi mediji imamo najveću odgovornost da ne zapostavimo ovakve priče, da im pristupimo ozbiljno i da isteramo do kraja. Ali da apelujemo na ljude kad se fotografije dece kače, da to uopšte nije naivna stvar. Verujte mi, i ja sam... Slatka su deca, sve je to u redu. Tako, ja sam prva grešila i kačala sam fotografije svoje dece i evo, ozbiljno razmišljam da totalno sve povučem sa društvenih mreža i to ću učiniti i to poručujem svima da urade. Ja sam iz starše tvog postupka shvatila da vi ipak ste deca digitalnog doba i da ste pametniji od svih nas, čim si ti odlučila da istupiš. S obzirom da si rekla da planiraš da prijaviš, jel znaš neki vremenski period, šta su ti roditelji rekli, pretpostavljam da su ti podrška? Roditelji su me podržali, ali ja to čujem se non stop sa njima. Jako se brinu, plaše se, ali eto, ovo je bila samo moja odluka, niko od njih mene nije terao, niko me nije zaustavljalo, eto, njihove reči su da se jako plaše i da se brinu, ali svakako da me podržavaju, jer ipak su mi roditelji. Evo, advokatstvo je leve strane, tako da možda ne bi bilo loše da staš i date još neki savjet. Pa, savjet je za sve, ne samo za stašu. Naravno, prvi savjet je bolje je sprečiti nego lečiti. Pre odlaska u sud. Znači, u svakom slučaju, deco, budite oprezni, vodite računa šta radite. Internet je jako lepa stvar, jako je dobro sve te informacije koje postoje. Mač sa dve oštrice. Ali, vodite računa šta radite.
vodite računa šta radite. Ako već do toga dođe, onda iskoristite zaštitu koju imate. Nemojte da ćutite. Mnogo vam, ja moram da vam se svima zahvalim jer smo stigli do kraja i nadam se da se sledeći put vidimo nekom drugom temom, da će Staša napraviti neku nevladinu organizaciju, da ćete vi mlađi biti pametniji od nas. Poštovani gledalci, hvala vam što ste bili uz usijanje dana. Ne znam šta vam kažem, razmišljajte o ovoj temi i razmišljajte da pričate sa decom. Prijetno.